Ovo je knjiga od koje sve institucije u Srbiji okreću u glavu. Mnogi smatruju da je to zbog toga što su u njenom nazivu povezani Vučić i cenzura. Razgovaramo sa autorom knjige, gospodinom Sređanom Škorom, nekadašnjim šefom deska večernih novosti, koji je praktično ostao, pa nisu u stvari još ostali bez posla, ali umalo dostanete bez posla zbog toga što ste javno kritikovali vladu, gostujući jutrenjem programu RTS-a. E, jel možete da kažete, ovo knjigu smo predstavljali na trgu u Nišu. Zbog čega e, niko ne želi ovu knjigu pod svojim krovom? Pa očigledno zbog te dve, kako bih ja nazvao čarobne reči, prva je Vučića, druga je cenzura. Mislim da je i zbog jednog i zbog drugog i zbog toga što ljudi ovu prvu reč, tačnije Vučića, povezuju s razlogom, sa cenzurom i obratno. Oni su kao neki tandem i verovatno to pravi dosta problema i to gostovanje o kojem, koje vi pominjete najbolje potvrđuje to i tada sam ja izrazio neke sumnje prema budućoj vladi i nije mi trebalo godinu dana da, da bi to video kao što su sada to mnogi videli. Ja sam to otprilike po nekim imenima i po načinu kako su određeni ljudi izabrali procenjivo to, tog jutra. I upravo ste, znači ja sam praktično izbačen iz večernjih novosti gde sam godinama radio i zbog svega toga što sam tamo govorio prebačen u list sport, a sad sam trenutno u ZOV. Nedavno je bio, vodila se rasprava između urednika Televizije 1 i sadašnjeg glavnog urednika večernjih novosti, Ratka Dmitrovića, zbog, ako ga mogu da kažem, ne znam da ćete složiti sa mnom lapsusa, Jugoslava će na televiziji N1, N1 koji je rekao da ste vi ostali bez posla. Da, da. Međutim, u, iz, iz razgovora sa vama ja sam shvatio da to nije skroz netačno. Pa nije, ja nisam ostao bez posla, znači Lapsus je napravio uh, Jugoslav Ćosić, ali je Lapsus uslovno, uslovno, ajde da kažemo Lapsus, ja sam dobio, možda se kaže, otkaz, pod znacima navoda, iz večernjih novosti lista, a nisam dobio otkaz iz kompanije novosti, tako da sam ja ostao u kompaniji, a nisam više u večernjim novostima. I u tom smislu nije to tako, ali ako se shvati kao neki totalni otkaz, totalno ostanje bez posla, to naravno nije tačno, ali bez posla nisam ostao ne zato što nisu hteli da me otpuste, već zato što sam na vreme podneo dve tužbe za ono sve što su mi do sada radili i pokušavaju da urade, a sve kao posledicu mog tog gostovanja koji ste pomenuli. Da li je to vaše gostovanje koje je preuzrokovalo dalje vaše probleme. Da li mislite da je usmereno samo bilo ka vama ili je na taj način možda poslata i poruka brojnim drugim novinarima da vode računa? Počigledno je sa tim ciljem, jer da nije, ne bi ovo toliko dugo trajalo. Vidite i sami, znači, posledice toga po mene su bile takve, ali ja u svakom slučaju da se to nije desilo i da me nisu onemogućavali u radu i ugrožavali neka moja najosnovnija radna i svaka druga prava, ja nikad ne bi pokrenuo blog, nikad ne bi pisao na blogu, ali pošto sam oni mogućili bilo gde drugo da radim i da pišem, onda sam bio prinuđen da to radim. Kao posledica toga došla i ova knjiga. Sada vidite knjiga kad je izašla, oni opet prave ovo što prave kao, kao kod vas u Nišu, znači potpuno nepotrebno, znači vi iz pet zabrana dođete do ulici i onda se na ulici skupi mnogo više ljudi, odnosno daleko više ljudi nego što bi došli inače na promociju i tu promociju niko ne bi registrovao, ne bi mediji smeli da je zabeleže, kao što osim vas i još par nekih neće ni ovu, ali u svakom slučaju vi ste bili u negde u centru grada i ljudi su primetili da, da se tu događa nešto čudno. Zaista je neobično da na trgovima promovišemo knjige. Ali ako mogu da primetim, u ovom slučaju nisu samo državne institucije te koje odbijaju da omoguće promociju knjige u svojim prostorijama, privatni privatni lanci knjižara pa čak i organizacije civilnog društva nisu dozvolile da se knjiga predstavi kod njih ili da se prodaju u njihovim prostorima. Šta vam to govori? Strah je ne, neverovatan, znači strah od bilo čega što i bilo koga ko bi mogao da se nađe pod udarom Vučića, njegovog represivnog aparata, njegovih ljudi. A da li je opravdan taj strah? Pa s jedne strane, očigledno, ako pitate te ljude, oni smatraju da jeste. A ako pitate sada mene, ja smatram da kada bi se ljudi na neki način oslobodili tog straha i kada bi, recimo, knjižare normalno prodavale ovu knjigu, kada bi novinari pisali o promociji te knjige, da bi sve to bilo potpuno drugačije i da pola ovih stvari kroz koje ja prolazim i kroz koje vi prolazite i kroz koje ćemo tek prolaziti, bile preskočene, nepotrebne i onda ova knjiga uopšte ne bi imala taj značaj. Ova sada knjiga ima veći značaj time što je niko ne sme da je prodaje, nego što ima značaj da se ona da se ona prodaje kao što i knjiga naše kolege Slaviša Lekića, niko ne bi ni znao možda da bi prodao 100 primeraka, niko ne bi znao gde da je štampana, da se ona normalno prodaje, ne bi je, niko ni primetio u knjižarama, ali bi ovako kad nemate ni jednu knjižaru, da je prodaje, kad nemate ni jednu vest, ali bukvalno jednu vest da je ta knjiga izašla i da to ne radi tradicionalni ili bilo koji drugi mediji to je prosto zabrinjavajuće i to govori ono što ja stalno ističem da u ovoj zemlji postoji cenzura i to ozbiljno. Draža Petrović, naš kolega koji je prisustvovao promociji knjige u Beogradu i promociji knjige u Nišu, je prokomentarisao da u principu zašto vlast reaguje tako kako reaguje, da očigledno novinari predstavljaju problem. Da botovi, kako ih popularno zovemo, ako vas oni ne napadaju na internetu, ni vi ne vredite. Kako, da li bismo mogli ove nedavne napade tabloida i, pa možemo kažemo, provladinih medija na istraživačke mreže, Birn, Cins i Krik, da li mislite da praktično vlast sad počinje da se boji istraživačkih novinara? Pono se boji svake informacije, znači svake informacije koje je kritička, znači svakog događaja, znači svake stvari koja na bilo koji način kritički govori o bilo čemu. I onda zato vi nemate u jednu emisiju, znači oni šta tolerišu, oni tolerišu humorističke sadržaje. Znači vi možete na taj način da, da kritikujete Vučića, ono, ali ozbiljne priče ekonomista, lekara, profesora, znači ozbiljno sučeljavanje argumentima, novinara, o cenzuri za i protiv, to ne možete da vidite nigde. I to je, to je ono što je problem. Inače, kad bi se to dešavalo, onda mi ovako ne bi, ne bi ni pričali. Ali evo vam, vi imate milion događaja koji su se izdešavali, oni nigde nisu registrovani. Vi imate čak u tom sudaru koji pominjete između praktično tri provladina, s tim što ovaj jedan kao više neće da bude provladin mediji, sva tri su privatna, ali vi imate da je čovek iz kurira, tačnije vlasnik kurira, rodić objavio kako su oni deo zajedno informer i pink za, za, ulepšavanje, deo, za ulepšavanje stvarnosti Srbije, znači da su oni program. I sada je on to objavio i pogledajte, niko to nije dematov. Znači, nijedna, nijedan, recimo, nije SNS izaso, izašao sa saopštenjem te kaže da to nije istina, da su to laži, kakve već one saopštenja pišu. Oni su pravili saopštenja za moje to gostovanje u RTS-u, za gostovanje kolege Panovića iz dana na RTS-u. Znači, pišu saopštenja svaki dan, na, za svaku sitnicu, gde neko kaže nešto, a za ovo čute. E sad, da li oni čute zato što je to istina, što govori govore gospoda iskurira očigledno da jeste ili ćute iz, iz iz nekog nama nepoznatog razloga ali u svakom slučaju to je ono što uh, upozorava da u štampi, u elektronskim medijom nešto duboko nije u redu i da se sa jednog mesta diriguje. Ja mislim da će ta sva svađa i sve počinje da jenjava, ali da se dešava i događa po komandi. Kao u slučaju Saše Jankovića, ombudsmana, kao u slučaju niza drugih stvari, jednostavno vi imate da se to iz jednog centra kaže sad je bilo dosta i pređe se na neki, na neki drugi ter. A do tada najveće prljavštine svakodnevne ste imali da čitate ili da slušate. Dobro, <kličan> mnogi smatraju da cenzure u medijima ima, odnosno da kontrola nad medijima postoji. Sa druge strane, mnogi tvrde da je internet slobodan da. kao mediji. međutim vi nemate Twitter, na primjer. Da. Iako se mnogo toga dešava na Twitteru i Facebooku, ni vi ni Draža Petrović nemate ni Twitter, ni Facebook. A zbog čega nemate to? Pa ja jednostavno smatram da bi mi prvo to odlačilo pažnju, vrijeme vi onda ulazite u neke rasprave besmislene sa raznim nekim ljudima koji se zovu Snežne kraljice ili lukavi ovakvi ili onakvi. I ja bih prihvatio Twitter kad bi ljudi izlazili sa svojim imenom i prezimom i sa svojom slikom. Ali da ima mnogo za... onih koji izlaze sa imenom ima, prezimu. ima, ima mnogo tih, ali imate i masu ovih drugih koji ne izlazi. I onda vi jednostavno uđete u tu neku priču i naravno onda vas priča ponese i onda vi na neki način. Ali ja ne doživljavam Twitter kao izraz slobodija koji tamo možete napišete šta god hoćete, kao i ne internetu. Ja mislim da to odlači pažnju, dosta odlači koliko ima korisnih stvari, toliko ima ovih negativ, odvrači pažnju od onoga što bi zaista mediji trebali da predstavljaju. Vi recimo imate primer Raše Popova. Svi znaju ko je Raša Popova. I Raša Popovu su prebila deco. Možda se zamislite čovjek koji je naš kolega posvetio ceo život vaspitanju deci. I onda su ga prebili u Beogradu. I o tome 20 dana su čutali svi mediji tradicionalni. Na mrežama su se pojavili podaciti, ali od raznih ljudi koji nisu novinari. I vi sada ne možete da proverite da li je ta vest recimo tačna ili nije. Ona se u slučaju Raše Popova pokazala kao tačna. Ali hoću ga kažem, ljudi na Beograd, znači policija je reagovala, znači imate zapisnike, to je sve kroz neke koje je prošlo te Beogradske škole, novinarstvo, imate takozvane motorole gde se sluša šta policija radi. To nije moglo da se ne zabeleži, tačnije nije moglo da neko ne kaže nemoj to da uđe. Šta je nekome problem da objavi informaciju vez da je Rašu Popova prebila deca. E, to se ne objavljuje zato što neko kaže da će to ostaviti loš utisak. I onda vi to imate kao informaciju po mrežama, kao što je bila informacija za prebijanje dekana Fakulteta političkih nauka u Beogradu. Znači, to se pojavi prvo tamo, ali to saopštavaju ljudi koji nisu profesionalni novinari. I onda vi uvek u napred morate da uzmete te informacije sa rezervom. Zato ja mislim da, da sve ovo što se dešava sada na Twitteru, na internetu, sve to mora nekako da se vrati, ovo što se govori u institucije sistema, da se vrati u medije, ali ove klasične, kako ih ja doživljam i prave, pogledajte, eto, pomenuli ste taj Birn, i oni su nastali kao potreba. Sve to su nekada radile večerne novosti politika danas. Zašto to radi Bin, Krik, ovo nemam ništa protiv, oni to sjajno rade, ali oni to rade kao, više kao izraz nemoći ovih drugih i protesta da se nešto u profesiji uradi. Znači, uzmu jedan problem, uzmete helikopter, stradanje, nesreće, zašto to ne može da izlazi u bilo kojim novinama koje se prodaju na kioscima. Ne može, zato što to neko ne dozvoljava. I u tom smislu ja tu cenzuru vidim da ona postoji, da ona nije kako je neki ljudi doživljavaju da postoji sada neki cenzor kome se nose tekstovi, pa onda dobro, ono je dobro. Sada se to mnogo lakše, ja sam to pre neki dan u nekoj emisiji govorio, SMS porukama, porukama nekih ljudi kojima kažu ovo može, ovo ne može, postavljenjima raznih ljudi na mesta koji znaju šta može, a šta ne može i šta taj neki koji ih je postavio od njih očekuje i to se sve završa. I zato imamo ovakvu scenu. Da li mislite da je Niške fakultete, biblioteku ili ove ovo udruženje građana kojim je bilo ponuđeno da ugoste promociju odnosno da ugoste vas kao predavača pa su odbili? Da li mislite da njima to neko zabranio ili su to oni sami prosto procenili da Pa neki od njih su sami, ali prateći ono što ste vi recimo zabeležili, ako je a verujem vam naravno i nema razloga, javno ste objavili da je recimo direktorka Niške narodne biblioteke najpre prvo to prihvatila. Znači ako je ona kao lično to prihvatila, znači da je pos, a posle odbacila, znači tu ne može, a da ne bude neki poziv, znači ja polazim od toga da svaki čovek ako nešto prihvati na sebe, on gleda da to i realizuje. A razlog je zašto nešto ne realizuje, to sad odjednom da ne realizuje, znači postoje, znači sigurno da postoji pozivi, a sigurno da postoji taj neki unutrašnji strah koji vas odmah u startu odbije kao i ove knjižare tipa Ali vam kažu, ljudi, sasvim otvoreno, ali neće to da kažu kod vas u emisiji negde, ali vam kažu vrlo otvoreno. Dva razloga su zašto se ova knjiga ne prode u knjižara. Prvi je, znači, slanje inspekcija u kontrolu, gde može da vam drži knjižar tri do 7 dana zatvorenu i gde je ona on gubitku dnevnom. Daleko većem od bilo koje prodaje, da se ovo prodaje u stotinama primjera, kad dnevno ne može da zaradi toliko koliko će da izgubi. I druga stvar, to je ovo nasilje, tipa da stavite ovu knjigu u knjižaru i da nekomu razbije izlog. I tako dva puta i on je završio priču za narednih šest meseci. I on u startu vam razmišlja da bi to moglo da se desi, e sad problem je što smo mi doveli sistem i društvu u takvo stanje da ljudi zaista veruju da bi to moglo da im se desi. I onda se postavlja pitanje, roda ima slobode, a po izveštaju Evropske komisije vi vidite da sada tu ima ozbiljnih problema i o tim problemima bi trebalo da, da razgovaramo. Zašto je ovo, ko što nas dvojica danas ovde razgovaramo, zašto ne bi razgovarali i na nekom višem nivou da vidimo ko to plaši te knjižare, zašto ne izlazi u novinama ono što se desilo, zašto će ovom skupu našem ovde samo izvestiti vi ili još neko, zašto svi čuti. Šta je to, šta, šta smo mi to radili ružno, neprirodno ili, ili glupo, pa da to niko ne zabeleže, prosto nevrovatno. A kako onda vidite uh, izjevu premijera, Aleksandra Vučića koji poziva novinare da ga kritikuju uh, i kako kaže da kritikuju vlast jer je tako čine boljom. Kako to doživljavate? Pa Možda to je, to ja, mislim, ja mislim da je to farsa, pošto od njega on daje primjer i od njega dolazi svaka zabrana kritike, bilo kakve, i oni je upravo sprečavaju. To bi bilo normalno. Znači, vlast bi trebala da, da bude kritikom od strane svih i da oni to prihvate, ali oni pokazuju da to ne prihvate. I ta moja, što svi kažu, blaga kritika tog jutra, pre nego što su i položili zakletve, tako doživljena da je, evo ja godinu i po dana nemoj da se vratim tamo ne, ne na to mesto, nego da radim svoj posao normalno. Zašto ja ne bih mogao da pišem neke tekstove u večernim novostima ili bilo gde? Zašto je to meni zabranjeno? Ko je to zabranio? Znači, to sprovode ljudi koje on, on, on doveo na to mesto i tako je u mnogim redakcijama. I onda vi jednostavno dođete u situaciju da se s jedne strane šalju poruke, recimo konkretno oko te moje smene. Znači, sam je Vučić tog dana kad je on rekao da je ta kritika na moj račun bila ishitrena, da je, došla, da je to bio loš tajming, ja sam tog dana smenjen. I onda vi imate s jedne strane poruke te, a s druge strane imate uh, poruke druge. Imate priču, recimo Ratko Dmitrović je napisao pismo politici da je rekao da je napisao, znači potpisao da je Vučić njega nikada nije zvao i zašto bi jedan premier koji je dobio toliko podršku zvao zbog tako nekog nevažnog čoveka kao što sam ja, kao što je šef deska večernih novosti. A onda je sada napisao kako ga je Vučić zvao i sad zamislite, Vučić je bio uplašen da uh, da će mu se pripisati slučaj Škoro kao cenzura, a onda ga je hrabri, recimo Ratko Dmitruć tešio pa je rekao, pa to ti ide onako rok službe i onako ti svašta prepisuju pa nek ti pripišu to. Je. sad evo, ja bih volao da znam ili on njega zvao, zaista, šta je lažno, ono prvo ili drugo. Mi sa to ne znam. I ja nikad nisam ni tvrdio da je on rekao to, to, ovako uradi. Ja nemam za to dokaze, naravno i ne mogu ni da tvrdim. Ali da se nešto čudno događa, zašto bi ovo sve trajalo godinu i po dana, zašto ovo traje sve vreme, zašto je ovo sada knjiga, prošlo je, da idemo dalje, radimo neke druge poslove, ne. Oni su i dalje uporni i oni istrajavaju u nekoj vrsti represije koja se na različite načine sprovodi nadamno. Hvala što ste bili gost emisije 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagović. Prijatno.